Dragi moji, dobrodošli u ovo izdanje emisije Chit Chat. Danas sa mnom jedna prava diva, tako je svi zovu, ja dok je nisam upoznao, nisam verovali, zato je stvarno je diva. Sva je satkana, onako nežna, nasmejana, ima jako moćan glas, mnogo lepe pesme sa nama. Danas Džela Ramović, pa dobro ti meni došla. Hvala ti, puno bolje te našla. Hvala ti na pozivu. E, a hvala tebi što si se odazvala mom pozivu i da nije bilo naše zajedničke drugarice Nene Ilić, yes, koja je bila, čini mi se, upornija i od mene, da ti dođeš, mi se ne bi sreli. Istina, hvala je puno, baš je bila uporna. Jeste. I veliki pozdrav za našu Nenu. Ajmo mi iz početka da ja tebe pitam kako si ti. Po Instagramu tu možemo da vidimo da non stop negde nastupaš, vikendi zauzeti, jesi se umorila? Ili ti ovo sve ono što te ispunjava? Sve ono što me ispunjava, umori se čovjek stvarno, bez greške, ali nekako se usputi pune baterije, nije to sve tako strašno, jeste to dosta datuma, ali prosto se čovjek vremenom navikne. Ja sam, možda me malo više umorio ovaj period prije nove godine, to je bilo baš onako burno i previše nastupa, to nije samo petak i subota, to je i drugi radni dan, tako da je tad malo bilo gusto, ali sad nije, sad je petak, subota, petak, eventualno neki radni dan, ali imam vremena i da se odmorim. Jel imaš vremena? E, to je najbitnije da imaš vremena, pošto vidim da non stop si na točkovima, u životu, u koferima, što ti kažeš, i nemam svoju bazu. To je istina, da. To je jedino što, kako ja živim sada u Sarajevu, nemam bazu zato što puno poslova zahtjeva to da ja budem u Beogradu i onda tako vučem sa sobom kofer uvijek po dva i svi me pitaju, dođem na nastup u petak tipa iz Beograda i svi kao, pa koliko ti dana planiraš da ostaneš ovdje u nekom gradu gdje sam došla, a kako ja da im objasnim da je to zato što ja nisam bila kući jako dugo. Tako, u Sarajevu si sad, znaš da mesiš pitu, nekako bosanka, verujem da znaš da napraviš neki burek, neku pitu. Jel mi veriš da ne znam? Ne znaš. Sramota, ne znam. Ajde, naučit ćeš polako, jel da? A pite, voliš da jedeš? Volim. Ko ne voli, jel da? Volim. Ćevape, dobra ti je linija, moram reći da super izgledaš to, jer daš sebi oduška onako da odeš na ćevape, da se najedeš. Pa nisam nešto striktna što se tiče ishrane, voljela bi da jesam malo više, ali samim tim što mi tako putujemo stalno i te neke noćne rute, mi nemamo nekih puno opcija i onda i kada krenem da se zdravije hranim, u jednom trenutku dođe moment gdje ja moram da pojedem nešto usput, na pumpi, u Meku, negdje, tako nešto bez veze da kažem. Ali voljela bih da eto, uvedem te malo više nekih pravila što se tiče ishrane, ali stvarno dam sebi oduška i to baš. Naravno, Džela, kažu slava dolazi preko noći, međutim ti negde, tvoji muzički početci kreću od tvoje četvrte godine i ti su u više intervjua i imala da kažeš, ja sam propevala pre nego što sam prohodala. Kako je sve teklo? Pa znaš, čips i čokolade, ali beše prva pesma. Jeste. Sad, tako kad kažeš nije slava preko noći, ja nekad sebe uhvatim da mislim da mi je to sve tako nekako brzo došlo i onda vratim vrijeme i shvatim da je tu stvarno mnogo godina iza mene i da to nije preko noći, ali tako te nekad to povuče kao da nisi se toliko davao, kao, to jest desilo se nešto veliko, ali kao da se nisi toliko umorio. A to je, ja mislim, sve razlog zato što ja to sve radim sa puno volje. I od prvog dana kad sam ja, znači sa svoje 4 godine, ja sam bila totalno u tome. Znači ja želim da pjevam i ja ne želim ništa drugo. Ja želim da budem pjevačica. I sva porodiša okupljanja bila takva. Jest, ti ja si imala nastupe svoje. Tako, tako je. Kad si se treme oslobodila? Čuo sam da te dugo godina trema držala. Jeste. Kako ti sad deluje kad izađeš pred tu masu i sva ta energija je usmerena na tebe? E, pa sve zavisi od mjesta do mjesta, iskreno. Borila sam se za tom tremom. Najgore je bilo, naravno, u takmičenju. To je bilo užas. Sad kad vratim vrijeme, pitam se kako sam to sve proživjela. Jer kad gledam nastup, imam tremu dok gledam nastup. Aha. A ovako što se tiče mojih nastupa live, nije to nešto toliko strašno. Sve zavisi. Naprimjer, kad sam bila pozvana na koncert Aleksandre, tad mi je malo bilo onako mnogo ljudi i nekako se zaboravi taj osjećaj od koncerta do koncerta i ta cijela masa vas povuče da imate taj neki osjećaj u grudima nenormalan.
ali na regularne nastupe uvijek imam tu odgovornost i nekako uzbuđenje, ali nije da se nečega sad bojim što je trema. Naravno. Reci mi, postoji oni dani, to su mi mnogi i umetnici, glumci, pevači, pevačice su rekli, imaš li onih dana kad si neraspoložena, a moraš da izađeš na tu binu i na toj pozornici desi se magija, to sve nestane. Kako to filtrira čovek? Istina, pa svašta se zna desiti. Mislim, dan bilo kog drugog čovjeka je takav, znači razne emocije, problemi, ovako, onako, privatno, poslovno, i onda morate da izađete na tu binu. Ali po mom iskustvu, čak i to zdravlje, imala sam situacija kad bukvalno ujutro ne mogu da progovorim od bola u grlu, a navečer pjevam kao da se nikad ništa nije desilo. To je nešto nevjerovatno, ta snaga. I to kada sam u glavi, znam da to tako mora i da ja sad moram da izađem i da budem super i da ti svi ljudi budu zadovoljni. Tako da sve se to nekako, ne znam, samo, bar meni, uđeš u rutinu i hvala Bogu, eto, služi me i glas i sve. I nikad, mislim, nisam ja stvarno nikad mnogo neraspoložena, to su rijetke situacije. A kakve su te situacije? To sigurno sve zanima. Jer ti si uvijek nasmejana, tako vedra, raspoložena. Je li ima onih momenata kad si ti upala u neku žutu minutu, kad galamiš, kad pustiš taj glas, ali od besa? Pa zna da bude. I dosta sam drugačija tada, iskreno, i sam u sebe iznenadim. To je pretežno te situacije kada sam ja neraspoložena, nervozna, ovako, onakva, ili kada burno reagujem. To je uvijek uzrokovano, na primjer, ako me neko od bližih ljudi iznervira, samo me oni mogu podstaći da baš to toliko pokažem. Sada, ako je nešto u poslu, nemam ja toliko otvorenost s ljudima da sad nešto ja svoje sprovodim, to ne ide tako. Ali zna da bude stvarno razno razne situacije. Znači, umeš i da budeš i, što kažu, žestoka. Da, da. Nekako, evo, malo prije kažeš, ima tu raznih situacija, pa kao što medalje ima dve strane, tako i u ovom poslu, pretpostavljam. Da. Je bilo nekih ružnih stvari koje su se dešavale kroz karijeru, podmetanja, sujete? Pretpostavljam da sujete ima jako puno. Pa vjerovatno da ima. Mislim da ima u svakom poslu. Sad, ima, čujem da ima, ali nikad ja nisam do sada doživjela da direktno osjetim sujetu. Sada sa bilo kim, nebitno je su to kolege pjevači ili kolege iz nekih drugih branši, mislim, ne moje, ali iz javnog svijeta, ili osobe koje su usko povezane s tim, menadžeringovi, oni, nisam osjetila do sada. Čujem, kažu mi, ali se puno ne osvrćem na to, jer uvijek nekako tražim opravdanje za to što su rekli, što mi je prenijeto, zato što smatram da možda nije imalo, da su možda oni nešto pogrešno čuli, ili tako dajem uvijek prostora da to možda nije tako. Tako da, stvarno kažem, ne osvrćem se na to, ja sam baš nekako osoba koja nije u tome, ne zanima me to mnogo i mislim da mi je to super. Stvarno se ne opterećujem tim stvarima. Super, da. Često su te poredili sa Ilmom Karahmet, u smislu da ste vi neke rivalke. Jesi vi poznajete? Poznajemo i to su gluposti. U kakvim ste vas dvije odnosima? Mislim, vas dvije imate super vokale, ali često su vas kao poredili bosanske rivalke. Ilma i... Hvala ti na tome. To je jedna u moru gluposti. To nije tako. Ja i Ilma se poznajemo, upoznale smo se, ne znam koje tačno godine, na Oskaru popularnosti u Banja Luci. Jedna divna djevojka, divan vokal, posebna, između nas nema nikakvog rivalstva, to stvarno su gluposti. Ja mnogo nju podržavam, pjevam njene pjesme. Uvijek, evo, malo prije sam je slušala na radiju, u taksiju, i ono, kao, pjevušim sve vrijeme, tako da to su stvarno gluposti. Kažeš, krenula si od četvrte godine, sve, kaže, slušam, sve pevam, sevdalinke, narodne, pop pesme. Uz koju se, Džela, pesmu rasplačeš? Jesi u kafani nekad se rasplakala, je li postoji neka pesma koja ti onako dirne srce? Nisam se rasplakala. U kafani, ne. Sad možda na prvo slušanje neke pjesme da jesam, i to bi bila pjesma Dženan, Piješ sine.
To mi je bilo jako tužno i taj spot i sve. Imam ja tih nekih pjesama koje ja naručujem, ali me neće nužno rasplakati. Ja ih naručujem više što volim pjesmu, prijam ju. Koje su pjesme koje voliš? U koje se veseliš? Uvijek naručujem Ovo je priča o nama. To mi je pjesma nekako, kad je neko krene pjevati, ja sam presretna. Ali to što kažem, stvarno se ne rasplačem. Nisam taj tip. Prije se ježim. Jel da? Da. Uz koju se sevdalinku ježeš? Joj, kad krene to, jedna zanimljiva situacija kada je eto te neke naše pjesme iz Bosne otpjevala Aleksandra na koncertu u Bosni. Išla miks, dvije pjesme su bile, čini mi se Čudna jada i još nešto. Bože, kad krene taj moment. Znači, cijela dvorana je bila na nogama, ide, ježi se, jedna, druga, ruka, glava, noge, sve se ježi. Koja je tvoja omiljena? Pa moja omiljena, znaš šta, moja omiljena je zato što imam neku konekciju s tom pjesmom i x puta sam je otpjevala svuda i svuda mi je traže, to je A što ćemo ljubav kriti. Ja mogu da čujem segment jedan, refren, dok si mi ovdje, da imam tu. Svuda sam je pjevala i tebi da je pjevala. Jel može? Mogu. Hoćeš? Može, kamera tvoja. Bože, jesam dosadila ljudima s tom pjesmom? Ne. Ne? Ne. A što ćemo ljubav kriti, kad ja moram tvoja biti. Dosta. E, aplauz za tebe, znači obožavam te. Mnogo ti hvala. Kakva čast da sedim preko puta Đele Ramović i da bi otpjevala. Hvala ti. Kaže, možda sam ljudima dosadila s tom pjesmom, ali ja stvarno volim. Gde dosadila? Koliko je bilo odricanja u ovom poslu? Koliko je tvoj privatni život trpeo? Pa jeste, dosta. Zato što sam možda te neke momente odrastanja, školovanja, druženja sa prijateljima propustila, jer sam imala obaveze tokom takmičenja i svašta nešto. Zahtjevalo je puno odlazaka do Beograda, što je samim tim i dosta vremena i onda na nečemu drugom omaneš, da kažem tako. Ali nekako sam sve to nadoknadila. Ja sada vrlo dobro poznajem svoje prioritete i sve nekako postavljam. Mislim da za sve ima vremena i da neke stvari koje su meni bitne, koje su dobre po mene, a ne uključuju naravno posao, već ne znam šta god, da moram da imam vremena za to. Nekako to tako postavljam. Prije sam puno više, neću da kažem grabila, ne grabim nikad ni za šta, ali sam puno više možda stavljala na prvo mjesto samo posao, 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 ali sada to više nije tako. Jeste posao tu, ali sam našla balans. Jel da? I naučila se da kažeš i ne, pretpostavljam. To svakako. Koliko vremena sad imaš za sebe? Kako ti uživaš? Što ti radiš kad ništa ne radiš? Pa ja sam skroz normalna osoba. Iskreno, ono basic šta sve ljudi rade, to radim i ja. Jako volim da se družim sa prijateljima. Volim, ako ja ne radim, mogu i da izađem. To mi je kao neki ventil. Volim stvarno sa prijateljima da izlazim. Mnogo volim da gledam serije, tako da svašta tu nešto ima. Prije sam trenirala, sada i ne baš. Sad više ne, sad treniraš pevanje. da. Jako volim, eto to, naprimjer kad se osvrnemo na posao, a što nije posao, što ne gledam kao posao, jako volim da odem u studio i da biram pjesme, slušam pjesme, pjevam nešto što možda ni neću snimiti, nego gledam kako bi to izgledalo, kako bi zvučalo. Tako da uvijek ima nešto da se radi. Isto tako volim da snimam, slikam za Instagram. To mi isto, ja to ne gledam kao posao. Imaš jako dobar kontent na Instagramu, ali to ćemo posle. Okay. Meni sad zanima, kažeš snimam. Posle Sparte, dueta sa Henijem, svih tih pesama koji su stvarno hitovi i broje milionske preglede, meni lično je Sparta omiljena, ja se negde tu u njoj pronalazim. Kako znaš kad biraš pesmu da je to to? Ja znam da ti ne voliš da ti se u tvoje odluke niko meša.
Da kad su važne odluke, ti donosiš, pa prođe, prođe, ne prođe. Savjetujem se, ali donesem. Da, ti doneseš konačnu odluku. Šta je ono što ti kažeš da, to je to? Joj, to je jako teško. Iskreno, nekada pitam se često da li sam možda nekada nešto propustila. Zašto sam rekla u tom trenutku što sam smatrala da nije za mene, da nije za taj moment i što sam odbila, da li je to možda bilo to? Je bilo tih pesama koje su odbila da su postali hitovi? Ne, znam. Ne. Bilo je odbijanje pjesama, ali nije se ništa izrodilo nakon toga. Ali što se tiče toga kako ja biram, ja nekako idem samo taj neki svoj unutrašnji osjećaj, pratim. Jako dosta povezujem pjesme sa godišnjim dobima i onda kada osjetim u pjesmi tu neku, na primjer, hladnoću, ja sam u fazonu, ok, super, neka to stoji, ali to ne može da izađe do zime. Da? Da. To je nekako kako ih ja osjećam. Naravno, to ne mora nužno da bude tako. Ali što se tiče te muzike i toga svega, dosta se sada radi, dosta se priprema, dosta se sluša. To me zanima. Šta je sad novo? Ti si meni rekla pre početka snimanja i uskoro izlazi nešto novo. Šta je to što novo izlazi? Pa, hajde ovako za sada. Informacija trebalo bi da bude 1 do 2 pjesme do ljeta. Već ih imam. Čeka se tekst, tako da radi se na to. Jesu balade? Jel u tvoj maniru ili ćeš malo da miksaš? Jedna balada, jedna brza. Jer u duetu sa Henim u onom spotu otrglasi se, malo nekako ti se sinonimi za eleganciju i za tako prefinjenost, međutim tamo se otrgla i tu je bila i perika i kostima i srebrni. I mogu ti reći da ti super to stoji. Eto, hvala ti. Umeš da šaraš? Pa, nisam imala, svi mi to nekako ovako. Znači, svi mi to nekako gledamo kao da sam se ja opredijelila samo na isključivo jedno. Ne, ja samo nisam imala vremena da odradim sve. Znači, ne možemo da poredimo nikoga ni sa kim zato što moja karijera nije toliko duga. I moja karijera, ako gledamo na to da karijera traje već nekih 5 godina, godinu, 2, 3 su prošle u takmičenju. Znači, nisam imala priliku da se pokažem u svemu što mislim da mogu, tako da to tek treba da dođe. Ja mislim da mogu svašta i ja kada gledam raznorazne nastupe, predstavljanja drugih domaćih i stranih izvođača, ja gledam i mislim da mogu i ovo, mogu i ono. Naravno da postoji ta neka crta kojom bi ja uvijek išla i gdje ne bi baš puno odskakala od, ne znam, tog mog stila i tako tih stvari. Tipa Rizik, smatram da je jako fashion spot, i dalje elegantan, ali modern, jako modern. I ona kraće postati, mnogo tako je. Zato kažem, opasna se, ali sa dozom elegancije. E pa to kažem, znači to tek treba sve da dođe. Znači, mislim da nema potrebe za žurbom i da trebam ljudima povremeno da dajem nešto novo. Mislim, neću sad doći i kao, evo sve što ja mogu. To ni ne ide tako, ja se ne osjećam tako, tako je. Opasna si ti, vidiš. Ti si pravi profesionalac, znači sve dozirano. Sve dozirano i... Da se ne bi zasitili, bravo, svaka čast, to mi se sviđa. Znaš što me zanima, u tvojim pesmama, nekako kad uzmemo da ih preslušavamo, stvarno su poezije, koliko je ličnog tvog bilo u svakoj od njih, biografskog, jesu neke nastale u nekim... Iskreno ne, za sada ne. Nije ni jedna do sada, ali Ruine su rađene za mene. Znači, Ruine su napravljene, pjesma za Džejlu. Sparta je postojala, Rizik je arapska pjesma. Kazamat je postojao. Tako, mislim, u različite situacije kako pjesma dođe do mene. Znači, Ruine su ciljano rađene za mene. Kontaktirali smo ljude, tu i tu osobu da naprave tu i tu pjesmu. Naravno, oni su to maestralno uradili. Tipa Sparta je došla tako do mene jako slučajno. I to je bio ono pun pogodak. Ja smatram bar da je ta pjesma pun pogodak jer ja jako volim da. Baš je volim. Ja, pa to je meni omiljena. Ja ću tebi morati zamoliti da mi ide od nje otpevaš. A ne, ovo je sad, znači, muzički film. Muzički. Ali taj moment kad kažeš ovdje naše dobro sve tuga za ručak pojede. Tu svaki stih ima težinu. Svaki stih. Da li je bilo
partnera kojima si na kraju veze govorila, ne prilazi, ovo je moja starta, pašćeš na pod kao loša karta. E, meni nije iskreno, ali mislim da je mnogo ljudi moglo to da iskoristi. I kad sam čula pjesmu, ja jako volim da nekako mogu da pružim ljudima tekst u kojem zapravo mogu da se pronađu. I mislim da je ta pjesma ispunila kriterije. Možeš mi otpevati malo samo, i nećete više smarati. Može. Ne prilazi, ovo je moja Sparta, pašćeš na pod kao loša karta. Ovdje naše dobro sve tuga za ručak pojede. Ovo sa mnom kraj, bez kraja je. Okej, pa ljubim ti taj glas, puno ti hvala. Island, snimanje spota, neko si ko baš doziran ulaže u svoju karijeru, ali kad uloži, napravi bum. Ti Milomir, jel da? Mijomir, pardon, da se ispravim. On ti je poslao neke ideje. Ideje? Yes. I vi odlučite da bude Island? Tako je, on je meni poslao 2-3 opcije i čim sam ja vidjela Island, to uopšte te dvije druge nisu dolazile u obzir. Nema kao. Tako je, da, jer smo i on i ja imali želju prije tog spota da otputujemo na Island, onako potpuno dva različita života, mi nismo planirali da idemo zajedno. A onda je došla Sparta, ja sam njemu poslala, on je čuo i osjetio taj Island u toj pjesmi. Kako ne, kogod pogleda spot, svi su u fazonu kako bih sad otišao tamo. Da. Ja bi sutra otišla ponovno. Saobećala si da ćeš da odeš, jel da? Yes, da, yes. Na odmor? Da. Jel ti u planu to? Pa trenutno u nekim bližoj budućnosti nije, nemam vremena, a i ne bih sad izabrala baš Island da se smrznem. Možda bih išla na neke toplije destinacije, ali voljela bih da otputujem tamo baš sa Mijomirom, jer smo imali neki poseban vibe tokom cijelog tog putovanja. Bile su moje sestre. Stvarno nam je bilo divno. Nama je pored tog snimanja spota bilo ekstremno zanimljivo i sve što smo mi tamo prošli je onako neopisivo. Doslovno neopisivo. Da li je skupo biti brend Đela Ramović? Sad kad pogledaš, znaš, sve to negdje košta. I te pesme koštaju, i spotovi. I ako hoćeš te specijalne lokacije da bude drugačije, ali skupo biti brend Đela Ramović? Pa, hajde možda da razvojimo to na taj neki privatni moment i poslovni. Poslovni, čini mi se da je za svakoga kada želite da ulažete u karijeru, dosta skup, a privatno nije uopšte. Tako da, i balans to je neki napraviš. Balans, da. Pa mislim, poslovno je logično da dosta dosta iziskuje novca, ali eto što se tiče privatnog, ne baš toliko, jer nekako ja to prilagodim sebi, niti ja nešto mnogo tražim, oblačim se normalno, pristupačno, tako da eto. Reci mi, jesi se nekad pokajala, jesi nekad bila u fazonu, Bože, što mi je ovo trebalo? Jesam. Jesi? E, znaš šta je problem? Šta ponavljam danima ljudima? Nisam se ja pokajala kao joj, ne bih to ponovila, nego možda je moglo malo drugačije. U kom smislu? Evo, na primjer, to što ja uvijek kažem, moj život, moje odrastanje, svi imamo dokumentovano. Znači, svaku moju godinu, svaki moj intervju, svaku moju promjenu i to. Znači, ja sam u godinama gdje se jako, jako mijenjam i čini mi se da nekad promijenim dnevno mišljenje za jednu jedinu stvar tri puta. Tako da, kažem, nekada bih voljela da možda nešto nije ostalo tu jer se ja postidim kad to pregledam, ali to je tako. Znači, svi gledamo moje odrastanje. Jeste. Se posvetila muzici, poslu i to, ali da. Ne sumnjam ja da si ti sad kroz godine nadomestila to sebi. Ma jesam, kako nema. Mislim, nije to meni. Meni je to slatko, simpatično sve što je bilo i kako sam ja pričala i te intervju neki gdje sam potpuno zbunjena. Ja gledam to i vidim mene jako, jako malu, potpuno zbunjenu, nesnađenu, ali je simpatično, slatko je. Ali sve se to može mladosti prepisati. Pa naravno. Pesma Tihi ubica nekako je otvorila tvoj taj muzički put. Jeste. I zašto nikad posle tog takmičenja nisi je pevala? Ni uživo, ni neki cover da si napravila? A ljudi,
Mi to jako često traže, iskreno. Jednom sam je otpjevala na rođendanu mog prijatelja. On jako voli tu izvedbu i bio je u fazonu ako možeš to da mi učiniš, super. I ja nisam ni bila, potvrdila, ali sam došla na rođendan i izašla na binu, otpjevala mu baš tu pjesmu. On je bio van sebe. Bilo je super, stvarno. Ali nekako volim jako taj nastup na Zvijezdama Grande i žao bi mi bilo da ikad dam manje nego što sam dala tada. Eto, to je jedini razlog. Možda nekad dođe moment kad ja budem baš željela da se predstavim ponovo sa tom pjesmom, ali smatram da je taj iconic moment u Zvijezdama Granda, to je baš taj moment. Ja ga ne bih dirala. To je razlog. Sa tim možda žarom otpjevala. Možda bi ja to bolje danas otpjevala, ne kažem. Mm-hmm. Ali tad je to bilo to. Najbolje što sam ja mogla. I posle toga sve kreće. Jeste. Totalni bum. Da. A koja je pesma, recimo, koju si... Ja znam, recimo, za pesmu Ne tiče me se od magazina, da nju mnogo voliš. Ja bih volila da je i Tihi ubica tvoja pesma. Da, i još jedna, zanimljivo, još jedna od Jelene Karleuše i Saše Matića. Ne smijem da se zaljubim u tebe. Yes. Ta pjesma. Voliš. Jesi jako preslušala Karleušine nove albume? Kako ti se dopada taj vibe? Super mi je. Više slušam Omegu. Omegu stalno slušam u autu i znam sve jednu pjesmu. Super su mi. Ovaj drugi album sam možda malo zapostavila, ali tu je... Jel u tom album? Nije, u Omegi je Mašala. Jeste. Ovaj, znam neke pjesme i sa drugog albuma, ali mi je Omega... Ja bih se ukrstila nekad glasove sa Jelenom. Onako neka duetska pesma kad bi naišla. Pa što da ne, mislim, ja bi. Mislim da bi to bio boom, jel da? Ja bi, da. Potpuno nova nekako džela bi bila. Da, da. Pa mislim, ja mislim da bi se to moglo zadržati. Ona, da. Jel da? Da. Od svega pomalo. Da. Ali ne. Ali tako neka pjesma kao što je Tihi ubica. Jer Jelena ima ekstremno teške pjesme. Baš ekstremno. I sad sa ovog novog albuma ja pjesma... je jako teška i dosta je nekih njih. Jako su teške za izvođenje. Ludilo, rehabilitacija, sve teške. Svi, ja sam lajk, ludilo, ja to ne znam. Ja pevam jer su mi slatke pesme i lepe, a to težina da. Jedne pesme, to možeš ti znati kao pevar. Džela, da li si zaljubljena? To sigurno sve zanima. Ejo. Da li je Džela, ej, pazi, s neba po rebro, od Tihog ubice do ljuba. Jes. Nisi očekivao. Zanima me taj fenomen interesovanja za moj privatni da. Život. O tome ćemo sada pričamo. Zašto je to tako? Šta je to u tebi? Ja ne znam, vi meni reći. Ali ajde, neka je zanimljivo. Ja volim se zanimljivo, neka je zanimljivo. Nije dosadno. Pa nije dosadno nikad. Ja svaki dan, zezam se, nije svaki dan, ali stalno se iznenađujem s kim sam ja sve bila, s kim jesam, s kim nisam. To mi je zabavno. To mi je jako zanimljivo da te pitam. Te su te povezivali da s Marijom Šeripović. E sad, kickbokser te iz Novog Sada. Kao nešto se tu dešava. Ne znam zašto je to tako. U stvari, možda nekako ja mislim da su ta privatna pitanja da u dosta nas i dosta kolega izazove baš ono što mediji žele. Kao, nemoj me dirati tu. Dosta puta je tako. Možda sam i ja inaka tako odreagovala kao jel možemo makar nešto da ostavimo za nas. I možda je to negdje slabost većine nas, pa diraju tu jer kao mogu najbolju reakciju da dobiju. To je neko moje shvatanje i zapažanje toga. Ne smatram da je moj privatni život išta zanimljiviji od bilo čijeg drugog. To je potpuno normalan život, tako da jasno mi je da se interesuju zato što ja imam mnogo prijatelja, mnogo sam u društvima, mnogo sam na društvenim mrežama, ne ja kao ja, ali ljudi oko mene jesu i mogu da me vide svuda. Tako da mislim da ih tu nešto zanima. Tako da oni imaju puno pravo da se interesuju za to. Ja imam isto tako puno pravo da kažem šta je istina, šta je nije. Većinom to ne radim jer mi je to glupost, jer šta god da napišu, mene to u suštini ne povrijedi i mogu da misle šta žele, jer kao na kraju dana ja znam šta je istina, šta nije, moja porodica, moji prijatelji i moj partner. Tako da ja se
davno sam prestala da se brinem o tome. Kako su tvoji partneri reagovali, recimo, na takve natpise? Ono, ti i tvoje dečko ležite kući u krevetu, gledate seriju, film, nevažno, jedete i kao bub naslov. Pa to je bilo zanimljivo. Mislim, nije to, ja sam, eto, ta posljednja veza je bila još u Barceloni. I to što je bilo napisano da je to nešto sad, skoro, završeno, i to nisam rekla. Znači, i te basic stvari oni prenesu kako im je volja. Ali ja to ne zamjeram, meni je to sve simpatično. Ja ono pogledam, a joj, rekao, sad i ovo nije tako bilo, ali kome da se objašnjavam. Tad je bilo te neke priče, ali nemam ja tu šta da objašnjavam. Mm-hmm. Mnogo, ni pretjerano. A kakva si u ljubavi? Kakva si kad se zaljubljena? Jel divna? Divna. Jel te pokreće ta ljubav? Pa da. Dosta, baš se predam onako, tako da divno. A kakav je tvoj tip muškarca? Nemam tip, govorila sam da nemam tip. Biznismen, je li imaš ili ne? Baš u tom intervju što je pogrešno prenesen sam pričala o tome, nemam tip. Nemam tip. A šta ti je važno da bi te muškarac osvojio? Samo da, me razumije. Samo da me razumije i ovaj posao koji svašta nosi. Znači, da razumije kad vidi neku glupost, da ne kaže šta je ovo, nego jo. Jesi imala tih situacija, partneri koji te nisu mogli da prate u stopu? Nisam. Ne? Nisam, ne. Nisam, stvarno nisam. Ali ljubav nestane i onda dođe do raskida, jel? Ma, tako je. Mislim, to su sve neki razlozi koji apsolutno nemaju veze sa ovim što sam ja poslovno. A šta ti je ono prvi red flag u vezi? Šta mi je prvi red flag? Kakve to osobine ne voliš? Pa te odbijaju kod svog partnera u vezi. Ne volim, mislim, evo sad nije se meni desilo, ali ne volim taj moment tipa kada slušam priče prijatelja ovih onih, kada partner, nebitno sa koje strane je, ima taj osjećaj da vas posjeduje. To ne volim. Znači, i ne bi voljela da se... Da, to ne bi voljela nikako, da. Znači, ne voliš to neko da te svojata u smislu i da se faktički... Pa tako je, da ti određuje pravila, mijenja život do tada, mijenja tvoje navike, kao šta se toj osobi ne sviđa, sad ti to ne možeš da radiš iako si prijateljno radio. To ne bi voljela nikada da doživim. Status? Jesi zaljubljena? Trenutno ne. Ne? Postoji negdje neke simpatije. Biće. Znači, nigdje ne žuriš. Pa carski. Jesi čestitala Mariji Šerifović rođenje sina? Yes. Nekako to izazvalo lavinu i naslova. Na Instagramu si čestitala. Jesi imala priliku da vidiš malog Marije? Nisam do sada, ali sam čestitala. To je divna vijest. Jesi znala za to? Znači, pravi znala si prijatelj. Od ranije. Znači, pravi si prijatelj, umeš da čuvaš tajne. Naravno. Koliko su ljudi kroz tvoj život tvoje tajne umeli da čuvaju? Kad si postala Džela Ramović, javna ličnost, je li bilo onih koji ste zabili nož u leđa? Prijatelji koji su odlazili, je li bilo onih koji su želeli da se okoriste od... Pa znaš kako, bilo je nekih ljudi koji ne mogu nazvati prijateljima, a da su i prije nego što su postali prijatelji, samim tim, iskoristili moju dobrotu, na primjer. Sad, moji pravi prijatelji su isti još od osnovne škole. Jel da? Tako je. I imam dosta novih prijatelja koje smatram pravim prijateljima. Već sada. Brzo smo se povezali, brzo smo nastavili da se družimo, ali kažem, nemam veliki krug ljudi i nikad nisam bila izdana od strane pravih prijatelja. Samim tim su i pravi. A sve ovo što je bilo u fazi da postanu, hoće, neće biti ova situacija, ona situacija, to je sve puklo prije nego što je započelo. Da? Tako da. A kad si otkrivala te momente, znaš, da ti se neko približava samo zato što si ti, Džela Ramović, poznata javna ličnost? Joj, pa nisam ja to morala nešto puno da se trudim da otkrijem. Oni se sami otkriju. Sami se otkriju? Da. Da, ali nije to ni taj moment kao, družim se s tobom zato što si Džela. Ne, nego ti kažem nešto i kažem, tipa, u povjerenju je i sutra mi dođe osoba i kaže mi to. Mm-hmm. Tako da to su ti momenti neki bili, možda da je povezano sa poslom, pa baš takva jedna situacija je bila. Lejla, Šela, pretpostavljam da su, to su inače Dželine rođene sestre, da. Pretpostavljam da su ti one najveća podrška. Tvoji prijatelji, je tvoja porodica, ti si mnogo vezana za porodicu. Mnogo. Šta je sa njima? Ja znam da ste iz muzičke porodice, da vi svi pevate.
Lejla neće da peva. Pa zašto? Samo si ti jeli u fazonu da se osmelila i pošla ovaj. Istina. Istina, da. Znači, moja porodica, moji roditelji, moje sestre i onda moji prijatelji, to je moja najveća podrška i jako sam bliska sa svima i srčana u svakom odnosu. Mnogo to volim, zato što znam da su pravi i da mogu da im se pružim sva i da im dam sve od sebe, tako da to su divni odnosi. A sada, da, što se tiče Šejle i Lele, one su ranije bile u muzici i nekako u tim srednjoškolskim danima su dosta i pjevale, dosta su bile po nekim horovima i tako dalje, ali naprosto se nisu osjetile da bi išta nastavile. Lela je poznata sad influencerka. I Šejla isto, tako isto, je. Da se ispravim, da ne zaboravim Šejlu. Kažeš, mnogo si vezana za porodicu. Kako ti je odlazak u Barcelonu, tamo si išla da studiraš i živela si tamo. Jedna ste od retkih pevačica kojoj su obrazovanje i fakultet na prvom negde mjestu. To mogu slobodno da kažem. Jeste. Da si nekako, to ulaganje u sebe ti je jako važno. Jeste. Radim mog ličnog zadovoljstva. Ja to radim isključivo za sebe, ne da bi neko rekao bravo, nego zato što sam se ja tako osjećala i mislila sam prije 3 godine, kada sam i otišla tamo, da je to najbolje za mene. Ja sam tamo bila 2 godine i bilo je dosta teško odvojiti se od roditelja i nekako promijeniti potpuno način života. Ali su to te godine kada je sve jako zanimljivo i vrlo brzo sam se navikla i super mi je bilo tamo. Željela sam i da naučim jezik, nisam to uspjela zato što sam mnogo radila kada sam otišla tamo. Baš godinu nakon, pola godine nakon što sam otišla tamo, sam krenula intenzivno da radim petak i subotu i ponovo sam propuštala neke momente što su studenti imali da to vrijeme posvete sebi za neke svoje hobije. Da li je to učenje jezika, sport, šta god. Tačno. Učila sam ja. A i rekla si da na univerzitetu se uglavnom engleski pričalo, da se jako retko čuo španski. Jel ti žao sad što si se vratila, jel ti nedostaje Španija? Nedostaje mi, ali mi nije žao. Zato što čim sam došla ovdje, sam se vratila na staro, nije isto kao prije naravno, ali me tako obaveze stižu da ja nemam vremena da mi bude dosadno ili da žalim za bilo čim. Jeste tamo prepoznavali na ulici? U Španiji? U Španiji, da. Pa u Barceloni jesu, pa tu tamo mislim naši ljudi, naravno. Naravno. Kako ti sad, kad ti priđu ljudi da se slikaju, kako reaguješ? Je bilo momenata kad si neraspoložena ili si u fazonu uvek za slikanje, za selfie? Pa zna da bude, mislim, sve zavisi kakav mi je dan. Nekad mogu da se slikam do preko sutra, a nekad ne bi, ali se i dalje slikam. Ali se i dalje slikaš. Nekako Eurovizija je tvoja želja i često si puta to ponavljala, volela bih da predstavljam Bosnu na pesmi Eurovizije zbog nekih drugih stvari koje opet nisu tvoje. Da. Je li dalje želja ta u tebi, Tinja? Pa uvijek je ista želja. Mislim, to je moja želja od malena. I nije se nikada promijenila. Sad, ali će ikada se ostvari, ja ne znam. Moje je da se nadam i da pratim sve ove mogućnosti. I da pratiš, jesi pratila pesmu Eurovizije sad u Beogradu. Kako ti se dopada Teodora? Super. Je li tvoj negde fazon to, muzički, imali smo tu i Breskvicu i Zoriju. Da li misliš da je pravi predstavnik izabran? Moram da kažem prije svega da ove godine je bilo toliko dobrih kandidata da ja više nisam znala na koju stranu da idem. Baš nisam znala na finalu šta ja želim ko da ode. Nije ni na mene da mislim o tome, ali su stvarno bili odlični kandidati. Teodora, da, njena pjesma je divna i ta pjesma je baš Teodora. Ja je ne bi mogla snimiti. A koji još to je bio favorit? Pa baš tako. Teodora, Breskvica, Zorija, Đorđi mi je bio super. Da nisu ostavim nekoga. Neće se ljutiti, da, ali eto. A od tvojih sad recimo pesama koje je snimala, s kojim bi se predstavila na pesmi Eurovizije? Jel ti imaš u glavi već kakva bi to pesma bila? Ali evo, imaš? Imam i stalno pričam o tome. I baš kada je bila Beovizija, pjesma za Euroviziju, sam ja sa prijateljima sjedila i mi smo sad svi u fazonu, ajde pojedinačno pričamo kakvu bi pjesmu i nastup
na Euroviziji. E, kakvu bi ti pesmu nastupila? Ja bi to nešto potpuno drugačije od ovog što ja... Bilo bi pjevački jako. I izašla bi, čini mi se, iz svoje zone komfora što se tiče scenskog nastupa. Jel da? Ja bih voljela da je to neko ludilo da nešto mi tu skače, oplešemo sve. Znam da nisam trenutno dovoljno opuštena za to, ali mislim da bi mogla da budem. Mislim da kad bi... U kom smislu nisi opuštena? Pa mislim, ja volim scenu, volim da vladam scenom, ali ja to nekako radim na način glas mi je ono što pružam najviše. A sad, na Euroviziji bi voljela nekako da se navježbam, da bude i tog scenskog nastupa nekog moćnog. Mislim, neću sad uopšte da pričam o tome šta bi ja željela. Vidjet ćemo ako i kada. Ali znaš kako kažu, šta želiš, to ti se i ostvari. Pa evo, ja ću da želim, pa ćemo da vidimo. Jao, Bože, dragi, pa ti si toliko slatka i draga. Kako je bilo u Veneciji na filmskom festivalu? Ispred brenda Armani si je bila pozvana. Kako si reagovala kad su te pozvali? Rekli, dolaziš u Veneciju. Ja se sećam priče, ti si rekla, ja sam mislila da je to neki vol Armani, mi se tu slikamo i to i to. Ja sam bukvalno to mislila. Ja sam išla s tim mislima da mi nismo tu uopšte ništa bitne, pretjerano. Mislim, sve su te djevojke bile pojedinačno bitne, ne kažem ni za sebe da sam nebitna. Ali mi je nekako to u glavi bilo preveliko. Bilo mi je previše za moj mozak da procesuira da ja idem tu. Bilo je jako zabavno, stvarno je bilo zabavno. Ja kada sam dobila poziv, onako sam hitro rekla svojima, jao ljudi, ja sam dobila taj poziv, svi su bili oduševljeni. I baš sam se radovala tome. I onako sam ostavila te datume, samo fokusirana na to, idem u Veneciju. I jako sam se radovala tome. Bilo je divno, dočekali su nas jako lijepo, cijeli Armani beauty team su bili onako baš fokusirani na nas. Mnogo drugih država i djevojaka iz drugih država, znači mi smo sve bile u jednom hotelu. I sve mi kao predstavnice Armanija smo zajedno izašli iz tog hotela i sve je nekako bilo grandiozno, sve je bilo baš lijepo. I kada sam otišla nazad kući, bila sam mišljenja da li će se mene ovo ikad ponoviti, ja ovo želim. Kao baš je bilo lijepo. Koga si od poznatih glumačkih imena imala priliku da upoznaš, da razgovaraš sa njima? Nisam ni sa kim mogla da razgovaram jer je to bilo onako... Bili smo dosta razdvojeni, sve smo mi njih vidjeli, ali tada je te godine bio i neki štrajk, pa ih nije bilo mnogo, ali je bilo fantastično. Jako lijepo Instagram svoj vodiš, kontent je mnogo lijep. Jesi naučila TikTok tamo da edituješ, da kačiš ili ne? Ništa. Znači ti si onog starog kova Instagram. Ja ne znam. Ne znam šta me dijeli od toga da budem cool na TikToku. Ja, svi su tamo cool, ja nisam. A zašto misliš da, zašto misliš da nisi cool na TikToku? Ja se sad zezam, ja se ni ne trudim da snimam videe koji će da mi donesu preglede, da se sad ne znam nija šta radim, glupiram je ovo ono, pa će to meni da donese preglede kao super. Uopšte mi to nije zabavno. A ne možeš samo da uključiš mikrofon i da pevaš? Mogu, naravno. Da uključiš, da snimiš pa da vidiš on neki cover, eto recimo Tiho Gubic, opet da comebackuješ. Pa nisam, možda bi to i bilo zabavno da ja krenem da se aktiviram tu i da snimam ono po čemu sam poznata, znači da pjevam. Da ne idem tom linijom, jer na TikToku nekako ni ne vidim puno kavera. To je i dalje ostalo na Instagramu, a na TikToku radimo sve drugo. Tačno. Sve što može da donese preglede, čini mi se. Pa šta god da je. I pesme izvođača, brže, nekako je tamo sve brzo, nekako brzo postaju hitovi. Pa to su meni i rekli, meni su naredili. Znači, Rizik treba da izađe prvo TikTok da se izbaci. Što? Pa tamo, ako tamo prođe, pjesma prošla je. I tako je bilo. Ništa, onda morat ćeš za ove dve sad pesme koje izbacuješ, koje još uvijek nećeš da nam kažeš šta su, ali nek to bude iznenađenje, morat ćeš da se malo više posvetiš TikToku. Izgleda da da. Izgleda da da. E, Džela. Reci mi, kakvi su ti planovi dalje? Pa ima dosta planova, nego ja ne volim da ih otkrivam, dok ne budem 100% sigurno njih da će biti takvi kakvi sam ja zamislila, ali sva što se novo sprema, mimo te dvije pjesme, na razne strane, nije samo muzika u pitanju, tako da sva što će...
svašta će nešto da bude, ali znači vremenom... Znači neki preduzetničke vode smo. Vremenom, sve. Dođu smo pred kraj Chit Chata. Hoćeš mi obećati kad izađu te dve pesme da ćemo opet napraviti jedno rušenje? Jesi uživala u emisiji? Jesam, stvarno, hvala ti. Hvala i tebi, mnogo si divna i hvala ti za one pesme. Daj da te zagrlim, moram da te zagrlim. Se sad ne vidim. Ne, kad nema veze, hvala ti puno. Ja pozivam sve gledaoce da zaprate Instagram profil Hype televizije, YouTube kanal, vidimo se i na našem portalu. Do sljedeće nedelje, ljubimo vas. Hvala ti. Bye.